Gledamo, dobar dan, veliki pozdrav svima od Miroslava iz Univerzuma. To je fenomenalne trenutno Bele crkve. A ovaj put nisam išao nigde, nego sam u svome rodnom mestu. I danas je, naravno, ne samo nedelja, jel? Danas je i, što kaže, je veoma veliki dan. Uveče dočekujemo Božić i, što kaže, rođenje Isusa. Sutra je taj, što kaže, Božićni dan, sedmi, za sve one koji što kaže, su, bravo, koji su pravoslavne veroispovesti. Čestitam svima vama sutrašnji Božić. Naravno, mnogo postova ima, hvala i svima koji su mi u inbox slali, nekim odgovorim, nekima i ne stignem. Međutim, mislim da je najvažnije ljubav, mir sa sobom, mir u sebi. I znate, kada ovo, ljudi to osjete, kada, što kaže, osjete vašu ljubav, ono što ste im preneli, vašu energiju, da to nešto ili kad zagrlimo nekoga, jo, i prenesemo tu energiju, da je to nešto neopisivo, nezamenljivo. Postoje neke stvari koje ne mogu da se ničim kupe. Danas, naravno, iako je nedelja, pozdrav za sve, iako je nedelja, izađite u šetnju, budite malo sami sa sobom. I naravno, nije me probudio telefon jutros, trebao sam da odem na misu. Davali smo tati 40 dana i omanuo sam, pravo da vam kažem. Znate, ali u Bibliji, ako ste čitali, možda ima neko ko nije, ja ranije nisam, sada jesam, još na početku negde piše da ako idete u crkvu da bi vas drugi videli, onda niste vernik. Onda niste pravi vernik, zato što Bog je u nama i univerzum je u nama. Nazovite ga kako god hoćete, Malaha, nebitno koje ime ima. To se sve nalazi u nama i sebe nosimo sa sobom gde god da idemo. Tako da, budite vernik u vama samima, poslušajte razna druga neka predavanja, poslušajte zadnje vrijeme, eto, pratim Svetozara Radišića, poslušajte malo nešto na tu temu i da onda, da kažemo, ko je shvatio do sada, ko nije, da se sve nalazi u nama, da sve bolesti koje imamo smo sami proizveli. Naravno da misli su tako moćne i bukvalno ne može ta, kaže, brzina da se izmeri, znači trenutne su, sve negde ono tamo zapisano i ne kaže se ono prvo bi reč, ne, nego prvo bi misao, a posle bi reč ono što smo mi izgovorili. Tako da i ljudima kada se ne dešavaju pa i razne druge nesreće, ispada da smo to prizvali sami. Tako da, bez obzira da li je saobraćajni udes, katastrofa, nešto što nam se i loše desilo u životu, sami smo to prizvali. Naravno, doktori i lekari su nam potrebni radi onog, što kažem, mehaničkog dela da nam poprave posljedicu, ali ne mogu i uzrok. Uzrok je u nama samima. Tako da, pobegne mi nekada i misa, u stvari ovo sve govorim i iz, da kažemo, iz svog uma, ništa nije pripremljeno i jednostavno želim da prenesem ono što sam ja doživeo i ono, naravno, što sam negde saznao ili pročitao. Tako da, radite na sebi, verujte ono što radite i nemojte reći sebi, ako vas nešto boli, proći će me ili... Znate ono kada sad idete u ulicu i sretnete nekoga
I kako si, koje sranje, je, kako me boli nešto, bio sam kod lekara. Šta ti bre, bolestan sam. Znači, kada to tako izgovorite, sami ste sebi potvrdili, to jest, čim smo rekli da smo bolesni, tako će biti. Nego bez obzira kada vas nešto, kada vam nešto nije okej, vi recite, ja sam zdrav. Znate, vjerojatno ste čuli za placebo efekat, gde su ljudima, jel, davali ovaj, da kažemo, tablete u kojima nema ništa, ali vera u da će, da kažemo, taj doktor, da će taj lek da pomogne tom nekom, je u stvari, da kažemo, pomogla, šta kaže, pozdrav Nadice, tako je, također, hvala, ovaj, ta vera je, da kažem, tom doktoru i tom leku je u stvari učinila čudo da se ta osoba, da kažemo, da ozdravi. Tako da, sve je, verujte, sve je u nama i meni znaju često da pitaju ovaj, kako možeš da budeš tako, šta znam, i nasmejan stalno, ja idem ulicom, znaš, ono, svi bude happy, znaš, svi imamo nekih ovaj, loših trenutaka u životu, sa šta nam se dešava, nekom isključi struju, nekom, ne znam, telefon, nisu platili ovo, imamo neki problem s nečim, tako, pokvari nam se auto, ovo, ono, neko bi sad kukao, plakao, jo, šta ću da radim, kako da se izvučem iz bedaka, a ti, na primjer, ideš ulicom i ono, znaš, kao sav nasmejan, pozitivan. Međutim, takvi ljudi i privlače i ostali, da kažemo, voli da sretnu takvog čovjeka. A ako bih zastao i razgovarao samo i počnem ja da se žalim kao i vi, verujte mi da toliko ipak ima toga da bismo plakali svi zajedno. Međutim, sljedećeg puta, kada biste me vidjeli negdje na kraju ulice da dolazim ili idem u susret, prešli biste s one strane da me izbjegnete. Zašto? Pa niko ne voli takve ljude koji kukaju, jel? Tako da, osmeh na lice i u novi dan kreći. Čim ste se probudili i pogledate ono oko očima, oko sebe, levo, desno, tu sam, ne boli nešto, ništa, bravo, sjajno. Budite zadovoljni, zahvalni. Znate, samo spominjem pesmu, po još jedan dan života, pa poslušajte. Naravno da zdrav čovjek razmišlja o avionima, kamionima, let na mjesec, sto čuda. Jel? Međutim, zato što je zdrav. Svakome od nas, ali ništa ne treba većite, jel? I to zdravlje ne može da se kupi. Svako od nas treba, s oproštenjem, da mu se nešto katastrofalno dogodi, da ono, ne znam, zdravstveno, finansijski, šta god, i da onda u stvari shvati šta je život. Imate i onu jednu priču, mislim da je napravljen neki video iz toga, gde je neko malo dete pitalo tatu koliko on zarađuje na sat, i onda je, kad mu je tata odgovorio, ne znajući, jel, zašto, to dete je sakupljalo neki džeparac, neki svoj novac, i jednom kada su onda bili kući i kada je on imao dovoljno, izvadio taj novac iz džepa i daje svom ocu, on kaže, pa dobro, zašto mi to kao daješ, želim da kupim tvoje vrijeme, tvoj sat vremena, da budemo zajedno, da se igramo. Znate, nemojte da dozvolite svemu tome da trkom za nekim, kao nazovi, boljim životom, trkom za tom nekim prihodom, nekom zaradom, nešto što će vam, ne znam, da biste navodno ispunili svoj san, a da zaboravimo na naše najbliže, počev od, što kaže, ljubimaca, svoje dece, svoje porodice, da jednostavno život protrči pored nas, a da nismo to ni primetili. Znate, vjerojatno da nisam ni ja bio bolji, mnoge stvari su protrčale i pored mene, jer je ispalo da, pošto imam dva sina, je ispalo da i oni mene ne poznaju i da ja njih ne poznajem. Mi nismo također imali to neko vrijeme da razgovaramo jedno sa drugim o željama, privatnim stvarima, šta ko toliko voli. Znači, poznajemo se, ali ono površno. Nažalost, ali
znate, nikad nije kasno ni nešto saznati, promijeniti, raditi na sebi i naravno prihvatiti druge takvi kakvi jesu. Svako ima svoje želje, svoje snove. To što mi želimo, na primjer, da nam deca, ne znam, budu to i to, ili da li su ispunili možda naše očekivanje, to su naše želje, ali ne njihova. Ili ne njihove. Tako da, svako ima od nas svoj put. Svako od nas ima svoj put. Nadam se da sam vam prenao toliko, koliko toliko malo pozitivne energije. Da jednostavno, da, ima i ona neka priča, znači, o govoru tela. Morate pročitati obaveznu knjigu, zato što ćete upoznati Alan i Barbara Pease, to su muž i žena. Ovo ima napisano tu knjigu, pročitajte, nabavite, shvatit ćete koliko ne poznajete sebe, a znači ne tek ne poznajemo drugoga, i zašto, na primjer, kako funkcionišemo, jel? Naša podsvijest, kako naš govor tela, i zašto nekoga, da kažem, zašto se pozdravljamo, pružamo nekome ruku i kada vam uđe nekoju prostoriju, ustanite i zagrlite tu osobu. Zagrlite tu osobu i prenesite svoju energiju srca. Slažem se, neko će se možda iznenaditi tim gestom. Najbliži, najuži to nam dozvoljavaju. One ljude koje smo nazvali samo možda prijatelji ili neko ko nam je prvi put, ne znam, ušao objekat, kuću, kancelariju ili negde. Oni nisu iz te neke priče, ne poznaju vas, njima to izgleda malo čudno. Međutim, zagrlite tu osobu i prenesite svoju energiju u srcu. Fenomenalno osjećaj. Verujte mi, fenomenalno osjećaj. Tako da, zagrlite nekoga, naravno, ko to želi, ko vam dozvoljava. Pa ja imam nekoga sigurno ko možda mene ne voli ili ne znam, ne bi to meni dozvolio, ali znate, to se prepozna. To se veoma brzo prepozna. Ljudi koji vas, ajde kad govorimo i o govoru tela, ljudi koji vas ne gledaju u oči, nešto kriju. Znate, često gledajući te neke stvari, eto, pogledajte samo nekog voditelja na TV-u, gostovanje nečije, nekoga, i pogotovo političara, kako izbjegavaju vešte odgovore i ne gledaju nikada direktno oči. Znači, oči su ogledalo duše i gledajte vi nekoga, a ako vam ne bude uzvratio, ta osoba uzvratila, znači nešto neštima i očigledno da, ne znam, ne želi da vas vidio. niste te energije, niste, nažalost. Ljudi znaju kao i, ne znam, sude o koricama knjige koju nisu pročitali, sude o ljudima koje nisu upoznali. Dozvolite nekome da vas upozna. Upoznajte nekoga, pa onda donesite odluku ili sud. Nemojmo, ne znam, preko prijatelja, rekla, kazala, neko nam se, ne znam, na oko možda nije dopao, pa sad da imamo neko loše mišljenje o toj osobi, ili, ne znam, čuli smo nešto, ne. Sve što nismo bili lični, da kažemo, svjedoci svemu tome, čuli, vidjeli, da ne prihvatamo, da ne verujemo na taj način drugima, upoznajte ljude i saznajte pravu istinu o njima. Tako da, evo, krenut ću vam kameru da vidite kako izgleda ovo jezero. Aha. Tako, ovo je Aran. Nije još potpuno smrzo, nisu tako velike zime, a naprimjer prošlo, pretošlo, ono jesu. Pretošlo, stari, da, hodali smo preko. Uživajte u današnjem danu, pogotovo večeri. Mnogi od vas, što kaže, slave badnje veče. Međutim, nemojte da bi vas svet video, znate. Znači, kao malo pre u priči, zašto ići u crkvu? Znači, idete zato što ste vernik, a ne da bi vas svet video. Ne ono da smo sada postavili 100 pun hrane i postavimo to na Facebook negde, jel, da bi nas drugi vidjeli koliko i mi imamo. Ne, ne čini ni to veru. I kada govorimo i o postu, nije on tu bez razloga, jel, ima 2 puta godišnje veliki post. Nije tu bez razloga, zato što trebamo da se očistimo ne samo od hrane, nego i veoma, veoma duhovno,
da se očistimo od loših misli. Tako da sve ono što nekome želimo loše, nekoga mrzimo, sve ono što smo zbog nečeg zadovoljni, to smo preneli iz prošle godine u ovu, iz prošlog Božića u ovu Božića. Jednostavno, oprostite drugima zbog vas samih. I kao što ja imam jednu pesmu Oprost, verovatno je neko od vas i slušao, oprostite drugima zbog, kako kažem, oprosti im, Bože, ne znaju šta rade, neka oprosti meni i ja sam grešan. Tako da, sigurno da smo svi grešni i hajde da uzmemo kamen pa da gađamo nekoga, jel? Ko će prvi? Ljubim vas i toliko od mene, Arno, čao.